se organizujemo i tu neku organizaciju najviše dugujemo profesoru Arsenu Ristiću koji, ja ne znam kako ste uopšte tu, gde ste, kako stižete na sve strane. Negde želeo bi da se zahvalim, tu nam je, što kaže, već imamo onaj internacionalni miting, pošto nam je tu naša draga Amina iz Sarajeva, verovatno će se pojaviti među vremenu i Dajana iz Banja Luke. Takođe bih želeo da pozdravim i vas koji nas ne poznajete, koji ste se prijavili da budete prisutni u ovom sastanku. Dobrodošli, ja sam Mirko i Danijela Pešić, mi smo neko ko pokušava da upravlja ovim brodom koji se zove plućna hipertenzija, za sad dobro plovimo, što se kaže, ali nekako i razlog zašto smo se sada i okupili je nešto što nas sve jako teško, ono što kaže, mori, već dugo vremena sve to traje, bez neke naznake da će to sutra možda i stati, kad mislim da će sutra stati, opet sa nešto novo dešava. Postali smo negde svi nekako zatočenici u ovom virusu, što vi kao pacijenti, što struka koja je više nego zaključana. Ja ne znam ni kako bi to uopšte objasnio i uopšte i razumeli uslove u kojima uopšte i doktori funkcionišu i rade, ali negde, evo, da ne bi oduzimao puno vremena, suštinski razlog je ovde što imamo probleme koje hoćemo da pokušamo nekako da prevaziđemo. Ti problemi se pre svega na osnovu vaših pitanja koje ste nam poslali, mi smo dobili neki 40-ak pitanja, nekako smo 12 izdvojili ili 14, ne znam ja sad tačno, koje su se najčešće ponavljale, pa ćemo našeg gosta, uvaženog profesora Arsena Ristića, zamoliti da nam pomogne u tim odgovorima na pitanje. Ja verujem da na većinu ne znam uopšte šta možemo da kažemo, jer ista ta pitanja postavljaju pacijenti širom sveta i širom Evrope. Identična su pitanja, mi smo imali jedan veliki miting sa PH Evropom, spremamo se sad sledeći vikend, imamo veliku konferenciju, takođe su postavljena... Koliko vreme? Izvini? Vreme zbog profesora, da bismo... Da. Hoću da kažem da sva ova pitanja koje smo mi negde pokušali da postavimo profesoru Arsenu su u stvari pitanja koje su postavili i u Ukrajini, i u Portugaliji, i u Austriji, i u Nemačkoj, i u Švedskoj, znači apsolutno je problem. Pa eto sad, profesor, ne znam da li bi vi nešto rekli pre nego što vam postavljamo pitanja ili da krenemo odmah sa pitanjima. Evo par rečenica, samo prvo, ja pozdravljam ovu inicijativu, ovo je dobar način da u vreme kada je otežana direktna komunikacija i kada zdravstveni sistem ne funkcioniše u punom kapacitetu i daleko smo od bilo čega što liči na normalnost. Ovo jeste način da deo problema prodiskutujemo, da ono što je u našim rukama popravimo, a ono što nije u našim rukama probamo da prosledimo ljudima koji mogu da nam pomognu da se malo bolje organizujemo i da ljudima koji su zaista teško bolesni omogućimo da se sa onim što nam je dostupno od lekova, interventnih procedura, hirurških procedura adekvatno leče. Ja sam naravno svestan, pogledao sam ovaj deo pitanja koje je prosledila Danijela, sad ćemo krenuti jedno po jedno i ono što je tu dobro da bez obzira što ovo nisu redovne okolnosti, da je polovina naših lekara u svim segmentima i naše klinike i drugih centara trenutno silom prilike preraspoređena tako da pokriva COVID bolnice. Trenutno od 8 lekara sa mog odeljenja 2 su u COVID bolnici. Onda uvek imate u nekom trenutku nekoga ko je na bolovanju i od naše ekipe više od polovina nas je preležala COVID sa manjim ili većim posledicama. Imali smo kolegu koji se mesecima oporavljao. S druge strane, u jednom trenutku u urgentnom centru je od 40 lekara koji rade 18 bilo na COVID bolovanju iz vrlo objektivnih razloga, tako da su naše kolege pokrivale. Imali smo jednu doktorku preraspoređenu u urgentni centar. Otvorena je angio-sala u Batajnici koju takođe naši lekari pokrivaju, uključujući i mene, i broj procedura koji se trenutno radi, broj poslova koje pokrivamo je najmanje dvostruko veći nego što je bio pre nego što je počela COVID pandemija. U jednom periodu smo
primali samo urgentne bolesnike, odeljenje je bilo zbog rizika od COVID infekcije poluprazno. Sada smo ponovo puni, imamo jako veliki broj veoma teških bolesnika, nikada teže bolesnike nismo primali uglavnom iz urgentnog centra ili drugih bolnica i nikada nije bila veća smrtnost od bolesnika koji dolaze jer su zaista u preteškom stanju, kasno su došli zbog kardioloških komplikacija ili imaju dodatno pogoršanje svojih osnovnih bolesti koje su pogoršane COVID-om, koji su prelažali od nekoliko nedelja do nekoliko meseci od trenutka kada im se pogoršala kardiovaskularna bolest. Među tim pacijentima jedan manji deo jesu i bolesnici sa plućnom hipertenzijom. Imali smo ženu sa plućnom hipertenzijom koja je imala sistemsku sklerozu, koja je čekala nekoliko meseci do toga da uopšte se neko posumnja na to da ima plućnu hipertenziju. Onda kada je došla kod nas sledeću noć je umrla, nije ni stigla da dobije terapiju. Tako da s te strane ima puno toga što može da bude bolje i u ovim sadašnjim okolnostima za dijagnostiku novih bolesnika, za lečenje bolesnika koji su već na terapiji. Ono što je dobro da smo u vreme pandemije dobili 3 dopisa Ministarstva zdravlja koji su dolazili u veoma teškim okolnostima kada je kompletna zemlja bila blokirana, kada je bilo vanredno stanje i sledeća 2 su došla kasnije, gde je u svakom naglašeno da bolesnici sa retkim bolestima, uprkos COVID pandemije, uprkos vanrednom stanju, uprkos blokadi zdravstvenog sistema, moraju da nastave da se leče, da moraju da imaju neku vrstu prioriteta koliko je god to moguće da imaju bolju zaštitu što se tiče rizika od COVID infekcije i da se ta njihova terapija mora da nastavi, što nam je jako mnogo pomoglo i mi smo sve vreme dok je bio zabranjen prijem bolesnika koji nisu urgentno stanje, znači koji nisu akutni infarkt ili akutna plućna embolija ili nešto što zahteva hospitalizaciju. U istom danu smo tretirali bolesnike sa plućnom hipertenzijom, zahvaljujući tim dopisima, kao urgentna stanja i primali ih veoma brzo da bi se uvodila terapija, jer to i jeste zaista nešto što ne može baš da se odlaže, pogotovo ne mesecima i godinama. Tako da, mnogo hvala na ovoj inicijativi. Ovo je jedan mali korak da pokušamo zajednički da stvari učinimo boljim. Ja sam naravno svestan velikog broja nesavršenosti u funkcionisanju naših sistema. Ono što mogu da podelim sa vama i ono što će nam delom popraviti situaciju da u vreme COVID pandemije, uprkos svim velikim investicijama koje je zdravstveni sistem imao što se tiče zbrinjavanja COVID bolesnika, izgradnja novih bolnica i nabavljanja vakcina, naš segment, znači odeljenje na kome se u kliničkom centru leče bolesnici sa, između ostalog i sa plućnom hipertenzijom, ali i sa srčanom slabošću i transplant kandidati i čitav niz drugih bolesnika je kompletno renoviran. Stiže nam nova oprema za funkcionalne testove koji su izuzetno važni u plućnoj hipertenziji, to je ergospirometrija, koju smo dobili zahvaljujući međunarodnom projektu u koji smo uključeni zahvaljujući reputaciji u jednoj drugoj oblasti, ali ćemo ga moći da koristimo i naravno za bolesnike sa plućnom hipertenzijom. I s druge strane stižu nam 2 potpuno nove i trenutno najbolje na svetu angiosale i još jedan ultrazvučni aparat, što će nam dramatično popraviti kapacitete. Nažalost, paralelno sa tim imamo novu otežavajuću okolnost koja se svodi na nastavak, odnosno intenziviranje građevinskih radova u zgradi poliklinike gde su inače ambulante i veći deo dijagnostike u kliničkom centru koje će se uskoro zatvoriti. Ostaće da rade samo angiosale, a sve drugo će biti preraspoređeno, ultrazvuk će biti preraspoređen na drugu hirušku na zgradu u kojoj se naše odeljenje nalazi, a ostali deo dijagnostike će biti privremeno na internoj B u periodu od sledećih približno 2 godine dok se ne završe radovi u ovoj novoj zgradi, gde će konkretno biti ambulante, verovatno negde u okviru same druge hiruške, to se još uvek precizno ne zna, ali ćemo u svakom slučaju nastaviti da funkcionišemo. I ono što bih unapred mogao da odgovorim da je neka vrsta rešenja da se kvalitet ovoga zbrinjavanja ovih bolesnika podigne i tome smo razgovarali i sa kolegama iz Kamenice i Zemuna, je da se uključi više ljudi, da je obezbedimo veći broj termina koji će pokrivati mlađe kolege koji su se u međuvremenu
itekako edukovale u ovoj oblasti, postali su specijalisti. Imamo kolege koji rade i doktorske disertacije iz ovih oblasti, koji su mladi i entuzijastični. I napravit ćemo jednu vrstu rasporeda gde će u centrima koji to mogu da sebi omoguće, Zemun trenutno ne može jer je potpuno u COVID blokadi, ali Kamenica će moći, VMA će moći i mi ćemo moći da ponudimo dodatne termine mimo ovoga što smo imali jednom nedeljom utorkom u poliklinici. Tako da, eto, to je neko moje viđenje. Drago mi je da ste ovo organizovali i tu sam za svaku dalju sličnu inicijativu, a sad možemo da krenemo sa pitanjima. Hvala, profesore. Hvala vam, profesore. Na ovom izlaganju. Jer stvarno sistem je, Zemun je u COVID-u, klinički deo kliničkog centra jeste u COVID-u, institut za plućne bolesti jeste u COVID-u, ali dobro je da ono ima pogleda kako da se rešavaju i da se pronađu upravo ti termini koji ovde svima u stvari nedostaju. Pa evo sad ono što kaže, ja sad držim čas profesora, vi odgovarate. Ja ću probati da odgovorim na ono što znam, pola neću znati, ali nema veze, došaptat će mi neko. Nema veze, dobit ćete ocenu na kraju, tako da... Mirko, ja ću samo nagovestiti da mi snimamo, ukoliko se neko ne slaže, neka nam kaže, snimamo ovaj sastanak čisto zbog pacijenata koji nisu bili u mogućnosti da prisustvuju, a želeli bi da budu obavešteni. Da li ste svi u redu sa tim? Ko nije namestio frizuru, sad je kasno. Hvala. Mirko, izvoli. Da, ovako, znači, sad jeste virus je najaktivniji, pa ajde recimo krenemo svema. Da li smem da se vakcinišem protiv koronavirusa i kojom vakcinom? Hvala vam puno, pozdrav. Znači, ono što je vrlo dobro poznato i za šta postoje sada rezultati velikog američkog registra je da su bolesnici sa plućnom hipertenzijom trostruko više ugroženi od zdravih ljudi što se tiče oboljenja, odnosno komplikacije COVID-a. I pitanje nije da li smem da se vakcinišem, nego zašto se već nisam vakcinisao i odgovor na to je prva dostupna vakcina što pre. U samim jedina kontraindikacija je aktivna trenutna infekcija, dakle povišena telesna temperatura, povišeni markeri upale zbog bilo koje druge infekcije koja je u toku. Čim se ta infekcija koja je u toku završi, bilo da je to, ne znam, urinarna infekcija ili neki proces na zubima ili neka druga vrsta prehlade. Naravno, ako se desi COVID, dok traje COVID, nema smisla da se neko vakciniše, mora da prođe između 1 i 3 meseca od prethodnog predržanog COVID-a da biste se vakcinisali, ali i ako ste već imali COVID-a, posebno ako niste, najbolje je zaokružiti sve dostupne vakcine i primiti vakcinu što pre, jer su razlike među njima male, ne postoje komparativne studije, zna se koja je neka efikasnost po publikacijama koja ide tako da je Pfizerova vakcina najefikasnija, pa iza toga je onda vakcina AstraZeneca, pa onda i posle toga je ruska, pa kineska. Međutim, kineska vakcina ima širi spektar antitela koje se razvijaju i pokriva ne samo spike protein, već i druge antigene, tako da zapravo odgovor na pitanje koja je najbolja vakcina ne postoji i preporučeno je da se upravo ova rečenica koju ja ponavljam uporno na raznim medijima, ona vakcina koja vam je prva dostupna i to što pre. Jer razlika koja može biti nekoliko dana u čekanju neke druge vakcine može nekoga da košta života. Nijanse su između samih vakcina, a mnogo više od nijanse je u čekanju neke imaginarne željene vakcine. Dobro, hvala. To važi inače i za bolesnike koji su na sistem, koji imaju pridržanu autoimune bolesti, koji imaju imunosupresivnu terapiju. Obično se u toj nedelji kada se vakcinišu ta terapija pauzira pa se posle toga nastavi i tu su onda naravno kolege reumatolozi kompetentniji od mene i oni bolesnici koji su istovremeno i naši reumatološki pacijenti. Za samo uputstvo oko vakcinacije treba da potraže savet kliničkog imunologa ili reumatologa koji vodi aktuelnu imunosupresivnu terapiju, ali preporuke su toliko jasne da se čak vakcinišu i pacijenti koji su trenutno na imunosupresivnoj terapiji posle transplantacije, što je najveći nivo imunosupresije koji postoji. Dakle, i transplantovani bolesnici se vakcinišu protiv COVID-a sa preporukom da se što pre vakcinišu. Da, evo ja ću vam reći, ja sam se vakcinisala, ja sam se juče revakcinisala i
dobro se osjećam. Imala svi sam su- blagu i svi su preživeli. temperaturu. Da, i to je to. Ništa strašno. I ja ću dodati samo vezano sa tim, pošto stupili smo u kontakt i sa Batutom, doduše sad stidljivo očekujemo ponedjeljak ili utorak zvaničan njihov mail, gde će, ukoliko niste dobili poziv ili ste se još uvijek niste prijavili ili ćete se prijaviti ili razmišljate se prijavite, Batut će u Beogradu za sve pacijente sa plućnom hipertenzijom i njihove negovatelje, nadamo se u toku sledeće tamo nedelje organizovati i daće nam neki termin gde možete doći na vakcinu, ali o tome ćemo se obavestiti mailom kad bude došlo do toga, pa ukoliko ste vi ili što se kaže vaši ukućani zainteresovani, možemo tamo da organizujemo. Su već neka udruženja pre nas organizovala, mi smo malo stali tu u red zato što smo mali, ovo su bila mnogo veća udruženja, ali što se kaže, stali smo u red i ustupili smo kontakt sa njima, oni su nas isto kontaktirali, tako da se ja nadam sledeće nedelje, mi smo im postavili pitanje da li je ljudi, pošto je bio problem u Batutu, jer nisu mogli da organizuju da osobe iz Niša prime u Nišu tamo, nego je ideja da isto oni mogu doći u Beograd da prime vakcinu, ali samim tim posle moraju doći i primiti revakcinu. Pa ukoliko bude postojalo interesovanje kod vas, mislim da je to isto dobar način, dobar put da se organizuje tako nešto, ali komunicirat ćemo sa vama putem maila naredne nedelje, pa ćemo da vidimo da li postoji zainteresovanih. Da, u svakom slučaju, pre nego što krenemo na drugo pitanje, ukoliko neko od vas ima pitanja koje se tiču ove komunikacije sada, ostavit ćemo to za kraj, pa ćemo vas odmutirati i možete svako postaviti. Mirko, možeš sa drugim pitanjem. Ponovo je vezan za ovo, pošto neki od vas su imali, neki, nažalost, od naših članova sada imaju COVID. Dobila sam koronu, ležim u COVID bolnici u Nišu. Moje pitanje doktora Arsena je da li postoji nešto na što bih trebala više da obratim pažnju i da li nakon izolacije potrebna neka dodatna kontrola. Ono što je svakako, kao i u toku svake hospitalizacije, važno je da kolege koje trenutno vode terapiju, koji su odgovorni za tog bolesnika, moraju imati punu informaciju o lekovima i dozama lekova koje naši bolesnici dobijaju. Obično se u aktivnoj i burnoj infekciji poveća nivo hidratacije tog bolesnika, znači jako se pazi na ono stečnosti, nastavi se terapija, sve dotle dok to nivo pritiska koji naši bolesnici imaju to dozvoli. Neki put je potrebno neke od lekova koji obaraju pritisak smanjiti doze privremeno dok se pritisak ne stabilizuje. Našim pacijentima se intenzivnije i ranije uvodi kiseonik u terapiju, pogotovo oni koji su već bili na kiseoniku se prebacuju na veće doze, na aparate sa visokim protokom i u svakom slučaju puna informacija o lekovima i dešava se naravno da pogotovo u privremenim COVID bolnicama ili onima koje nisu u okviru velikih centara terapije za plućnu hipertenziju nema i oni ne mogu da je nabave, ponesite svoje lekove i obavestite doktore koji vode terapiju o lekovima koje uzimate i slobodno ih usmerite da kontaktiraju centar gde je uvedena terapija ako imaju bilo kakvu dilemu oko doza lekova ili eventualnih korekcija tih doza ukoliko se u toku same COVID infekcije desi, recimo da skoče enzimi jetre, jer može da se desi da COVID zahvati privremeno i jetru, može da se desi da se pogorša krvna slika, može da se desi da se pogorša nivo kiseonika. Za sve to postoje adaptacije same terapije, ali to je ukoliko doktori koje vode lečenje trenutno imaju neku dilemu, neka nas slobodno kontaktiraju. Hvala profesore. Mirko? Dobro. Koliko nakon revakcine će moći da se dođe na pregled ili da se radi, na primjer, kateterizacija? Da li ta revakcina ili nešto to utiče da mora da prođe neki period da bi se radila kateterizacija? Pa generalno je 2 do 4 nedelje zavisnosti od vrste vakcine se smatra da posle revakcinacije je maksimalni nivo zaštite. Kateterizacija može da se uradi naravno i bez prethodne vakcinacije i ove nove bolesnike koje smo otkrivali smo tako i primali i kateterizirali. Mi se trudimo da te bolesnike držimo što kraće u bolnici i samo za
neophodne procedure budu izložene riziku od infekcije, pa ih onda puštamo kući što pre možemo. Ali zauzeli smo svi kolektivno stanovište i tako i u drugim centrima koji leče plućnu hipertenziju u svetu da odlaganje uvođenja terapije za plućnu hipertenziju na neizvesno vreme, znači ovo da ne pričamo o par nedelja, nego pričamo uglavnom o mesecima, je suviše velika šteta po pacijenta, veća nego što je rizik da će se zaraziti u bolnici u kojoj će provesti možda nekoliko sati u toku pripreme za kateterizaciju i posle toga oporavka od same kateterizacije. Tako da vakcina nije uslov za kateterizaciju, uslov za ulazak u bolnicu i ulazak u salu je negativan test koji je sada brzi antigenski test, ako je taj test sumnjiv, onda se radi PCR test koji se sačeka obično 1 dan, ali u idealnom scenariju 2 do 4 nedelje od revakcinacije naši pacijenti treba da se jave, ali ako će se to čekati, ne znam, 6, 8 ili više nedelja, nema smisla čekati, treba uvesti terapiju za plućnu hipertenziju pa se onda revakcinisati. Sama vakcinacija i revakcinacija nisu prepreka ni za šta, možemo sledeći dan posle revakcinacije da radimo kateterizaciju ili isti dan, ali je problem naravno da ti bolesnici nisu zaštićeni sve dok ne prođe barem 2 nedelje od revakcinacije, nisu zaštićeni od rizika za infekciju, koja je naravno u bolničkim uslovima veća nego ako sedite kod kuće i izloženi ste malom broju kontakata u svojoj porodici. Hvala vam, profesore. Mirko, sledeće pitanje. Naše pitanje bi bilo da li je osim leka Revacija i Kardistepsa, odnosno Bosentana, odobren još neki noviji lek za PH? Mi sada imamo u Srbiji, što se tiče dostupnosti lekova, veoma dobru situaciju, koja je međutim vezana za vremenski period od kada preporučimo neku terapiju do trenutka kada je bolesnici zapravo dobiju. Dakle, ono što možemo brzo da damo našim pacijentima i što tako uvek i radimo i počinjemo terapiju s kombinacijom nekog od preparata sildenafila, što su uz Revaciju još Fiumin i postoji Sandazov sildenafil, koji su svi registrovani u Srbiji, koji takođe se dobije na recept posle konzilijarnog mišljenja tercijarne ustanove koja uvodi lek i taj recept se dobije u Domu zdravlja gde imate karton. Slično važi i za preparate Bosentana. Nažalost, u jednom trenutku smo imali nestabilnost na tržištu jer Actavisov Bosentan koji je kod nas bio distribuiran pod imenom Kardisteps, u jednom trenutku se pojavila nestašica na tržištu, onda to se neko vreme kompenzovalo hemofarmovim Bosentanom, što je Kaskata, a onda su jedni i drugi nisu imali doza 62,5, pa kako je nekome pisalo recimo 2 po 62,5 za početak, uglavnom nisu dobijali lek jer niko nije podrazumevao da ako nema tableta 62,5, onda možete da lomite 125 na 2 puta pola, pa su to vraćali pacijente uglavnom da bismo im pisali mi te korekcije, mi smo to pisali i to se tako rešavalo, ali to je ono što se dobija brzo na osnovu konzilijarnog mišljenja tercijarne ustanove i bolesnik praktično 1 dan od uvođenja, od postavljanja dijagnoze može da dobije tu terapiju i to je veoma dobro jer to prati aktuelne vodiče internacionalne koji kažu da se terapija počinje kod velike većine pacijenata kombinacijom 2 leka u startu. Teži bolesnici koji ne odreaguju dobro na neko od ovih lekova, koji imaju sporedne efekte terapije, recimo pacijenti koji su na Bosentanu moraju jednom mesečno da kontrolišu krvnu sliku i enzime jetre. Kod negde oko 10% bolesnika dođe do skoka enzima jetre koji je uvek tranzitoran, ali ako je taj skok veliki, znači više nego 4-struki, lek mora da se na neko vreme obustavi, pa se onda počinje polako sa manjom dozom, doza se polako titrira. S druge strane, dešava se da dođe do pada u krvnoj slici, što je recimo vrlo povoljno kod bolesnika koji imaju urođene srčane mane i koji imaju sekundarnu eritrocitozu, znači imaju veoma visoke nivoe hemoglobina koji nekad zahtevaju da ponavljane vene punkcije kad se stave na Bosentan, to se onda ređe dešava jer sam lek smanji nivo hemoglobina, što je za njih dobro, ali nije dobro za ljude koji nemaju tu situaciju, nego imaju neku recimo graničnu anemiju iz nekog drugog razloga.
Tako da lek kod ljudi koji imaju već anemiju može da je pogorša. U tim situacijama se ovi lekovi mogu zameniti za 10-ak drugih preparata i sve ono što postoji u internacionalnim vodičima za lečenje plućne hipertenzije sada dostupno i u Srbiji. Bez obzira da li su ti lekovi registrovani kod nas ili nisu registrovani. To država sada finansira preko Fonda za retke bolesti i mi smo prošle godine imali 72 bolesnika koji su i bili sad pričamo o svim centrima, ne samo o kliničkom centru, znači o svim centrima u Srbiji. Imali smo 72 bolesnika koji su ovu terapiju dobili odobrenu. Nažalost, nisu za sve bolesnike nije započeto lečenje iz situacije da su pojedini centri bili blokirani COVID-om, da se nisu administrativno snašli, pogotovo manji centri, tako da nisu svih ovih 72 pacijenta započeli terapiju, ali u svakom slučaju lekovi su odobreni, velika većina jeste počela da uzima ove lekove, neki ih uzimaju već iz prethodnog perioda. U ovoj godini imamo 14 novih bolesnika, nažalost sa od ovih 70 dvoje bolesnika od prošle godine, 4 nam više nisu živi. Tako da imamo sada sve zajedno preko 80 pacijenata koji imaju bilo potentnije, znači kombinacije potentnijih lekova nego što su ova prva linija sildenafil bozentan ili imaju trojne kombinacije lekova. Ima naravno i deo bolesnika koji dobija terapiju u nastavku prethodno završenih kliničkih studija i onda u okviru toga imaju bilo dvojne, bilo trojne kombinacije ili neke od inovativnih lekova koji nisu još uvek nigde u svetu dostupni, kao što je recimo Radinepak za bolesnike koji su bili u ARENA studiji pa je posle toga nastavili. Hvala vam, profesore. Dobro, sada na to upravo dobili smo jedan sjajan odgovor, profesore, što kaže 3 u 1 je to sad trenutno. Jedno pitanje je bilo, imam pitanje za profesora Arsena, naime ja pijem kaskatu i ravaciju 4 meseca, moje pitanje je da li je potrebno raditi neke analize krvi, obzirom na neželjena dejstva veoma često, ako treba, koje, kada i gde i treba raditi. Kad se uvede terapija, mi uvek pišemo da uz bilo koje od preparata bozentana, znači ili uz kaskatu ili uz kardisteps, sve dok se on uzima, svakog meseca se u domu zdravlja gde imate karton proverava krvna slika i enzimi jetre, znači transaminaze, ono što se zove SGOT ili SGPT, neko ga zove ALT, ALP, to je stvari isto, znaju u svakoj laboratoriji šta su transaminaze. Ako dođe do skoka transaminaza preko referentnih vrednosti ili do pada hemoglobina u krvnoj slici za više od 10%, to je razlog da se dođe ranije na kontrolu, odnosno da se signalizira lekaru koji je uveo terapiju da se pojavili sporedni efekti leka. To se obično koriguje time što se za neko vreme uspori titracija tog leka, znači vratimo se jedan korak unazad, smanjimo malo dozu, podelimo nekad dozu leka u 3 termina uzimanja, obično se krene sa 2 puta pola, ali može se krene i sa 3 puta četvrt, može da se ide sa 3 puta pola, dakle vreme kako se diže doza može da se uspori i to obično reši probleme sa enzimima jetre. Hvala, profesore. I sad ono što smo imali 3 u 1, sad je ostao još taj 1. Malo pre ste spomenuli vezano za te terapije koje su malo potentnije i gde 80-ak znači pacijenata koristi već takvu vrstu i terapija, pa sad ovde isto imamo jedno pitanje, pa ako može to malo samo dodatno pojašnjenje. Još prošle godine mi je odobren lek u travi i trebalo da idem u klinički centar svaki mesec da bi dobio lek. Do danas nisam primio poziv, a u novembru mi je rečeno da očekujem poziv u prvoj sedmici decembra. Tako je, to se desilo zato što, tako je, znači to nije, takvih bolesnika ima nekoliko, to su pacijenti kojima je terapija odobrena, ali nije u centru kome je ta terapija odobrena ili se kasnilo sa isporukom pojedinih lekova, zato što u trenutku kada prvo mi pošaljemo predlog recimo danas, onda vreme da se terapija odobri i da fond nabavi lekove, oni ih nabavljaju centralnom javnom nabavkom na nivou države koja se generalno dešava 1 do 2 put godišnje. Onda kada nabave lek treba nekoliko nedelja da se ta procedura završi administrativno, onda posle toga ustanove sklapaju ugovore sa dobavljačima, a onda ti dobavljači treba da to poruče, obezbede da to stigne u zemlju. Najveći izazov je da se pojedine doze tih lekova obezbede u stabilnim količinama u zemlji, a nezgoda je u tome da mi ne možemo napred znati za svakog pojedinačnog bolesnika, pogotovo za lekove koji imaju širok spektar doza, kakav je recimo
aptravi, gde se doze postepeno povećavaju i mi ne možemo znati unapred na kojoj će se dozi zaustaviti, odnosno koje će doze najviše odgovarati našem konkretnom bolesniku. To je razlog zbog čega deo tih lekova nismo imali kontinuirano i zbog čega se kasnilo sa pojedinim isporukama i uvođenjem terapije. A drugi razlog je što ljudi koji su se bavili bilo administracijom, bilo nabavkom, bilo i naši farmaceuti u apotekama koji to treba da obezbede da sve bude stabilno i da mi kad tražimo lek, da taj lek brzo stigne. Pola njih je bilo na COVID bolovanjima, bili su preraspoređeni na drugim mestima, nabavljali su terapiju ad hoc za bolnicu u Batajnici i jednostavno sistem je, koji inače već za svaku ovakvu novu stvar nije suviše brz, je sada mnogo sporije funkcionisao nego što inače funkcioniše i to je razlog kašnjenja. Mi smo toga svesni i to je nešto što ćemo se truditi da što pre korigujemo. Pošteno rečeno, to je jedan dosta veliki, ozbiljan, dodatni posao i kada imate, mi sada imali smo 72, sada ovih 80 nisu svih 80 na terapiji, nisu još ni ovih novih 10 nisu još ni obavešteni da je terapija odobrena, a nije taj lek ni nabavljen, tako da pričamo recimo trenutno o 60 bolesnika. Tih 60 bolesnika u 3 centra to su 3 radna mesta, da se znači neko brine o tome da ti bolesnici svakog meseca dobijaju na vreme terapiju, da se sva dokumentacija adekvatno zbrine. To mora da radi tim ljudi od jedne sestre i jednog doktora. Mi to imamo na našoj klinici, imaju i u Kamenici, imaju i u Zemunu, ali to nisu posebni ljudi. Ti ljudi rade to uz neki svoj dodatni redovni posao, za to naravno nisu dodatno plaćeni i za to jednostavno ako se neko od njih razboli ili nije tu, neko ko je malo manje verziran i ko preuzme njihov posao, onda to traje duže ili se ne dešava uopšte. Ja sam to sve ovako isto ispričao na sastanku Republičke stručne komisije, odnosno komisije za retke bolesti koja je bila prošle nedelje u fondu i razgovarali sa direktorom sektora za farmakoekonomiju i svi imaju razumevanja za našu inicijativu da se ova distribucija lekova umesto jednomesečno prebaci u 3 meseca, što se otprilike poklapa sa nekim racionalnim ritmom kontrola. Obično se stabilni pacijenti sa plućnom hipertenzijom kontrolišu na 3 do 6 meseci. I to onda ima mnogo više smisla, ljudi će se manje maltretirati sa dolaskom i podizanjem lekova, donošenjem uputa, otvaranjem, pisanjem otpusta. Znači, jedan silni administrativni posao bi mogao da se racionalizuje i smanji i za to imamo podršku, ali još uvek nismo realizovali u konkretan posao. Tako da ja se nadam da ćemo vrlo uskoro moći umesto svakog meseca da jednom u 3 meseca dajemo našim pacijentima terapiju i da ih onda svaka ta 3 meseca i kontrolišemo da bismo imali realnu sliku o tome dokle stiže ta nova terapija. Jer zapravo odluka kome trebaju jači lekovi, a ko je dobro reagovao na početnu terapiju, zavisi od tegoba s kojima se bolesnik prezentuje, od analiza krvi, od nalaza na ultrazvuku, od nalaza na test opterećenja, broj recimo aparata na kojima se radi ergospirometrija i broj ljudi koji to znaju da pročitaju u Srbiji je manji nego što možda izbrojite na prstima jedne ruke. I tu se trudimo da to se sada popravi. Nabavili smo još jedan aparat, sami smo ga nabavili i trudimo se da edukujemo još ljudi, jer kad to stane, ako vam jedan aparat se pokvari ili jedan doktor nije tu, a jedno vreme zbog COVID-a su nam bilo potpuno blokirano i sad je trenutno recimo dozvoljeno samo ležećim bolesnicima možda uradite test, onda vam ta informacija nedostaje. A to je jedna od ključnih kriterijuma da li je terapija dovoljno efikasna ili nije. Tako da je ovo kompleksan, osetljiv sistem. Šta god iz tog sistema ispadne, onda vam te informacije nedostaju i ne radite kako treba. Ali ako bi uporedili ovaj sad trenutak u odnosu na vreme pre recimo 5, 7 ili 10 godina, ovo je sad neuporedivo bolje nego što je bilo. Evo baš čitam ovde i komentare. S obzirom da oni uputima recimo dobiju da koriste lek Cardisteps, kojega otprilike i dalje nema, koliko ja shvatam sad kako mi ovde i pišu, kako oni mogu da pređu na kaskatu, koji je to put koji oni treba da prođu? Znači, za druge slične lekove sam doktor u domu zdravlja ima pravo da napiše, ako nema jednog leka, imate paralelu, to je zapravo identična supstanca, samo je drugi proizvođač. S obzirom na cenu tog leka, oni se uglavnom plaše pa traže da se
pacijent vrati nazad u PAH centar da se to ispravi u našem izveštaju, što mi povremeno radimo. Kada doktor opšte prakse to u strahu da će ga neko kontrolisati, sankcionisati i kritikovati, traži da se ispravi. Znači, Kaskate i Kardiceps su isti lekovi, samo različitog proizvođača, potpuno identični. I ako nema Kaskate, može Kardiceps, ako nema Kardicepsa, može Kaskate. Imamo neke preliminarne informacije od Actavisa da će se uskoro ponovo pojaviti i Kardiceps i da ćemo oba leka jednako imati. Ko je na jednom, koga ima, ne treba da prelazi na druge, ali je važno kontinuirano snabdevanje makar jednim od ta dva. Dobro, hvala. Deo tih lekova recimo ostane i čak i kad prebacimo pacijente na neke od potentnijih kombinacija, te potentnije kombinacije veoma lepo deluju u sinergiji sa jednim od ova dva bazična leka. Tako da se ovi osnovni lekovi retko isključuju iz terapije, samo se jedan od njih zameni za potentni ili se eventualno doda treći. Tako funkcioniše većina centara u svetu. Baš sad na to pitanje, moje pitanje za doktora Arsena, koji od lekova koji nam se pripisuju imaju najbolji uticaj na čuvanje našeg oslabljenog srčanog mišića i kakav je taj uticaj, to je čemu koji lek doprinosi jednostavnim jezikom rečeno. Znam da delovanje je upisano u uputstvu za upotrebu lekova, ali meni ne govori mnogo jer ne razumim terminologiju i mehanizme. Znači, lekovi za plućnu hipertenziju su razvijani jedan po jedan tako što su se tragalo za supstancama koje šire krvne sudove u plućima više nego što šire krvne sudove u ostatku cirkulacije. Ako suviše oborite pritisak koji se meri na ruci, ono što se meri kod ljudi koji imaju povišenu arterijsku hipertenziju, a koji nemaju nikakav problem sa plućnom cirkulacijom, onda tim ljudima nije dobro, vrtim se u glavi, ne mogu ništa od fizičkog napora da podnesu i to je onda efekat gde sporedni efekti prevazilaze korist od leka. Lekovi koji su razvijeni za plućnu hipertenziju, koji su trenutno podeljeni u 4 grupe na osnovu mehanizma delovanja, su upravo pravljeni tako da se iskoriste mehanizmi gde imate veći nivo širenja krvnih sudova i obaranja pritiska u plućnoj cirkulaciji nego u sistemskoj. Takvih lekova, prvi takvi lekovi su pronađeni pre više od 20 godina, to je bio epoprostenol, pa se onda jedan po jedan od tih lekova drugih supstanci identifikovao, za koje smo akumulirali dokaze da upravo pomažu time što ne samo da spuštaju pritisak u plućnoj cirkulaciji, čime automatski smanjuju opterećenje desne polovine srca, jer kad se kaže srčana slabost, obično se misli na slabost celokupnog srčanog mišića. Kod bolesnika s plućnom hipertenzijom, ono što trpi opterećenje je desna polovina srca i slabost srčanog mišića se uglavnom vezuje za slabost desne polovine srca i to je važno i tu ne pomažu samo lekovi za plućnu hipertenziju, tu pomažu i lekovi kojima se izbacuje višak tečnosti kao što su diuretici tipa Lasix, Diuvera, spironolaktona, eplerenona, odnosno Inspre. To su uglavnom lekovi koji svi naši bolesnici dobijaju. U dodatku na ove ciljane vazodilatatore, znači lekovi koje šire krvne sudove u plućima, koji to rade različitim mehanizmima, pa se onda u kombinacijama iskoriste ti različiti mehanizmi, da ne moramo da dižemo u nebo ove doze lekova, da možemo da u srednjim dozama iskoristimo sinergiju mehanizama jednog, 2 ili 3 terapijska principa. Ono što je tu i veoma dobro, da pojedini od ovih lekova ne samo da smanjuju pritisak u plućima i time rasterećuju desnu polovinu srca, nego i smanjuju nešto što se zove remodelovanje krvnih sudova u plućima. Kada imate plućnu hipertenziju dugo vremena i krvni sudovi u plućima trpe pritisak koji je nekoliko puta veći nego što je predviđeno, za što oni nisu spremni jer nemaju takav zid kakve imaju krvni sudovi na levoj polovini srca, onda dođe do zadebljanja tih zidova, oni se suze i deblja zid. To automatski znači da imate povišen otpor protoku krvi u plućnoj cirkulaciji i taj otpor u plućnoj cirkulaciji je jedan od glavnih prognostičkih kriterijuma. Mi to uvek računamo iz nalaza na kateterizaciji srca, zato je između ostalo kateterizacija srca obavezan deo u dijagnostici plućne hipertenzije. Nije samo to da mi merimo
pritisak u toku kateterizacije. Mi u toku kateterizacije merimo isačanu snagu i iz tih parametara koje smo dobili računamo otpore u plućnoj cirkulaciji. Ti su otpori izuzetno važni. Kod ljudi koji su recimo imali prethodnu plućnu emboliju, otpori u plućnoj cirkulaciji su jedan od kriterijuma da li se mogu operisati, da li mogu i koju vrstu lečenja da dobiju, ili recimo za pacijente koji su kandidati za transplantaciju različite vrste, ti otpori su jedan od ključnih kriterijuma da li vam to treba ili vam još uvek ne treba, kao i nivo srčane snage. Sve zajedno, kompletna terapija koja se deli na simptomatsku i na terapiju koja je specifična za plućnu hipertenziju, gde trenutno imamo 12 lekova podeljenih u 4 grupe na osnovu različitog mehanizma dejstva, oni svi imaju jedan zajednički zadatak, a to je da rasterete desnu polovinu srca koja najviše nosi od tegoba i da spuste pritisak u plućnoj cirkulaciji, da smanje otpore u plućnoj cirkulaciji. Ne postoji još uvek ni jedan lek, nigde na svetu, ni najskuplji, niti kombinacija lekova, koja će ovaj proces potpuno zaustaviti. Postoje, međutim, za ljude koji su imali prethodnu plućnu emboliju, kao što je naš Aleksandar koji je ovde u publici, koji recimo su imali uspešnu hirušku intervenciju ili uspešan niz balon angioplastika, kao što je naš mladi pacijent Pajić, i koji su posle toga normalizovali pritiske u plućnoj cirkulaciji, jer se mehanički rešio problem koji je doveo do plućne hipertenzije i kod koji se vratila nazad desna polovina srca, i kad ih gledate sada na ultrazvuku, prosto ne biste ni prepoznali da je tu plućne hipertenzije ranije bilo, i deo takvih pacijenata može da im se ukine terapija za plućnu hipertenziju, oni su od toga onda izlečeni. Nažalost, za veliku većinu drugih bolesnika koji imaju drugi razlog za plućnu hipertenziju, za sada nije pronađena terapija koja može toga da ih izleči, ali su pronađeni prilično moćni lekovi i kombinacije tih lekova koji mogu da im veoma mnogo poprave tegobe, veoma produže život i da im poprave kvalitet života. Tako da zato je vrlo su intenzivne istraživanja u oblasti plućne hipertenzije i trenutno je više od 2000 istraživačkih projekata u svetu u toku, od čega u nekim od njih i mi učestvujemo vrlo aktivno, gde se traga za novim lekovima za bolesnike s plućnom hipertenzijom. Dobro, hvala najlepše na iscrpnom odgovoru. I sad ovdje imamo jedan čitav set pitanja koji se u stvari dolazi do jednog istog pitanja, pa sam ja pokušao to malo da preformulišem onako u glavi sad, da ne bi postali 5 jako sličnih pitanja, a tiču se, mislim, mi znamo kao plućna hipertenzija da smo samo jedna od bolesti koja se pojavljuje na kliničkom centru, na institutu, u KBC-u, i znamo da sad mi ne možemo imati nikakve prioritete u pogledu ovoga ili u pogledu onoga, ali tu smo nekako da se borimo i upravo zahvaljujući negde i vama, profesori, vaše razumevanju, mi smo došli na ovaj nivo na koji jesmo, da smo prepoznati od strane sistema i kod vas na kliničkom centru, ali ono što nekako boli sve pacijente, u stvari to je ono što, kako doći tamo. I sad ja ovde čitam pitanja, pa kažu između ostalog, imaju problemi sa uputima, jer kad dođu kod lekara svog, ne mogu da zakažu termin, jer ga jednostavno nema. A onda i ako ga uzmu, kako sam ja sad ovde dobro shvatio, da bude bez datuma, odnosno da ne bude ono adresiran na datum, kaže nema nikakve svrhe uzimati uput bez termina ako ne možemo da se primimo u narednih mesec dana. I to je sad jedan kao razlog zašto sad čita ovaj drugi set pitanja, to je da je poslednji put neko bio na kontroli 28. januara 2020. U aprilu mu je otkazano zato što treba se napraviti kontrolni pregled, međutim COVID je stigao, pa znači onda je neko bio u septembru na pregledu, poslednji put neko nije bio od 14. januara, jer nije moglo ni kod doktora, ni na klinički centar, nisu radili kako da zakažemo kontrolu ponovo. I možda ključno pitanje, da li će se organizovati kontrolni pregledi kod doktora profesora Arsena Ristića i na koji način zakazati. Znači, za bolesnike koji imaju verifikovanu plućnu hipertenziju, a i za one za koje postoji aktivni program screeninga, screening znači da se traga za eventualnom mogućom plućnom hipertenzijom koja će možda nastati u budućnosti, kao što su recimo pacijente sa sistemskom sklerozom.
kad god se prvi put, kako god da se pojave kod mene u ambulanti prvi put, uvek će dobiti zakazan kontrolni termin. I ove bolesnike koje ja gledam sada utorkom, većina njih od trenutka kada je ponovo otvoren, jedno vreme su bile zatvorene ambulante zbog COVID-a, od kad su ponovo otvorene, to su bolesnici koji su imali zakazane termine na prethodnim kontrolama. Jedan veliki procenat bolesnika je izgubio svoj termin jer jednostavno u to vreme je zgrada bila zatvorena i nismo zbog tadašnje epidemiološke situacije i procene rizika, nije nam bilo dozvoljeno da radimo ambulantne preglede sem ultraurgentnih stanja kao što su akutni infarkti, plućne embolije, akutni moždani udari i slična urgentna stanja. Ono što je neka vrsta sistemskog rešenja za taj problem koje nažalost slabo funkcioniše i zbog toga su se naši bolesnici i suočili sa ovim problemima je da postoji služba poliklinička, konkretno u našoj klinici, a tako i sa drugim centrima, koja ima zadatak da te propuštene termine prezakaže. Problem sa tom službom je što tamo uglavnom rade sestre koje ne razlikuju prioritete između plućne hipertenzije, prethodnog infarkta, transplant kandidata i obične, recimo, arterijske hipertenzije koja, pošteno rečeno, ne mora ni da dođe na pregled u klinički centar. Ono što je neka vrsta rešenja za taj problem koji sam ja predložio i vrlo lepo su to prihvatili i drugi centri, je da se jednostavno za ove bolesnike ponude dodatni termini. Konkretno naša kuća će to biti u stanju da uradi u aprilu mesecu kada nam se kolege koje su umeđu vremenu ispale iz našeg sistema zbog rada u Batajnici ili zbog bolesti ili drugih stvari vrate nazad u sistem i mi ćemo moći da imamo više nego jedan termin nedeljno kada ćemo gledati bolesnike s plućnom hipertenzijom. To je nešto što konkretno naša kuća može da uradi, a vi kao udruženje možete pomoći tako što nam onaj spisak koji ste nam jednom već dostavili malo ažurirate i da svi članovi udruženja ili pacijenti koji nisu članovi, ali se pojave sa problemom, možete staviti slobodno i na sajt da se svi pacijenti koji su propustili svoj termin prijave preko vas i da mi onda na ovaj način preko udruženja brže rešimo distribuciju tih propuštenih termina, jer jednostavno služba koja to radi očigledno ne može da postigne da oni idu nekim redom pokrivajući sve populacije bolesnika, a nažalost tamo ne sede ljudi koji razlikuju rizik bolesnika s plućnom hipertenzijom u odnosu na rizik nekoga koji ima infarkt ili koji ima neku drugu formu srčane slabosti. Tako da moja, naravno, je i želja i ideja da sve to što je propušteno bude nadoknađeno, ne zbog toga da bismo ispunili formu, nego zbog toga da bi tim ljudima bila adekvatno vođena terapija, jer ako neko dugo ne dolazi na kontrolu, ja sam nedavno gledao ženu koja nije bila 2 godine na kontroli, a pre toga nije bila 5 godina na kontroli. Kad je počela bolest, kad je prvi put postavljena dijagnoza i uvedena terapija pre 7 godina, ona imala blagu formu plućne hipertenzije. Sada u tih 7 godina je bila samo jedan put na kontroli i sad se pojavila po drugi put, sada naravno ima tešku formu plućne hipertenzije. U tih 7 godina svakako da je moglo da dođe mnogo puta na pregled, ali nije došlo iz mnogo razloga. Tako da što se redovnije kontrolišu naši bolesnici, to će terapija biti bolja. A ako imaju problem da dobiju uput u domu zdravlja, jer ne mogu da stignu do doktora, doktor je negde preraspoređen, sam uput nije nikad problem za pregled bolesnika s plućnom hipertenzijom, upravo zbog ovog dopisa iz Ministarstva zdravlja gde se to tretira kao prioritet i urgentno stanje. Tako da ja inače nikad nisam vratio iz ambulante bolesnika ne samo s plućnom hipertenzijom, nego ni sa jednom dijagnozom zbog toga što nema uput, jer je uput formalno pravna stvar koja se reši, mi ih sad vidimo inače elektronski, više nije ni to ni problem, a urgentna stanja kao što je plućna hipertenzija se inače tretiraju po našem zakonu kao nešto što se ne sme da se vrati, tako da imali uput, nemali, kad dobijete termin dođite i to će se onda pokriti, a samo od PH udruženje može da nam pomogne tako što još jednom dobijemo spisak imena bolesnika i termina koji su ranije bili zakazani, mi ih ponovo prezakažemo i preko vas ćemo onda i te termine podeliti, a onda se kad se oni već jednom pojave, na samoj kontroli će dobiti sledeći termin. I to će onda funkcionisati malo bolje. Naravno, pod uslovom da nam doktori prežive, vrate se iz Batajnice i drugih COVID bolnica i da ne budemo ponovo imali kompletno zatvaranje sistema. Inače, za vašu informaciju, trenutno u bolnici u Batajnici ima 800 bolesnika.
To je jedan mali Strašno. grad. Znači, to je inače bila Poljana pre 3-4 meseca, nije bilo nijedan. To je to. Hvala vam profesore. Evo, mi ćemo skupiti svakako, zamolit ćemo pacijente. Napravit ćemo Slobodno stavite neku informaciju i post na društvene mreže ko je propustio termin, nek se prijavi preko vas, jer to je lakše, pomoćete nam da malo nešto što bi trebala da radi naša služba koja to ne može da izdrži očigledno, da malo ovim pacijentima koji su zaista na svaki način osetljivi, malo olakšamo tegobe, makar sa te formalno-pravne strane. Da, i onda taj znači dopis dostavljamo vama na mail. Spisak postavite meni, a i oni koji su naši bolesnici, oni koji su iz Kamenice, profesoru Matijaševiću i Andrijeviću, a onima iz Zemuna, Ivan. Da, jer upravo to jeste problem, pošto imamo više pacijenata otprilike koji nisu iz Beograda i onda oni imaju i problem organizovanja i puta i dolaska i povratka. Ukoliko dobro put plaća država, ukoliko je, inače za teške bolesnike mi uvek pišemo da prevoz sanitetom ili u pratnji, odnosno dolazak na kontrolu sa pratiocem i to nije problem. To naravno sad je malo teže organizovati u situaciji gde većina tih kola prevozi COVID bolesnike. Sad, ukoliko neki od centara kao što je recimo Zemun koji je sad potpuno COVID, ne može da primi nekog svog bolesnika, mi ćemo ga naravno primiti za vreme dok Zemun ne profunkcioniše. I isto važi i za Kamenicu i važi i obrnuto, ako mi budemo blokirani iz makog razloga, tipa recimo ovoga sada radova u poliklinici, preuzeći ih oni, to je sve zajedno mala populacija bolesnika i svim našim centrima je stalo do toga da se naši bolesnici što bolje leče. Hvala vam, profesore. Evo imam ja za kraj, kako se zove, samo jednu još dodatnu informaciju, pa mislim da i treba da znate svim ovdje neko koji nije u našoj mail grupi, ali ćemo ih od danas ubaciti. Mi smo inače za ovakvu organizaciju ovih sastanaka negde uspeli da napravimo nekakav preliminarni dogovor, a vidim da se pokazuje jako dobro i korisno, kao što je profesor rekao na početku, da imamo jednomesečno ovakav jedan sastanak, pa sad evo, ako se to iskristališe da bude prvi petak u mesecu, neka bude i prvi petak u mesecu. Inače, ovaj sastanak se sastoji iz 2 dela. Ovaj prvi deo je, ajde kažem, jedan zvanični, oficijalni, gde svi učestvujemo sa svojim pitanjima i imamo potpunu slobodu da sa profesorom ili doktorima koji će doći iz Kamenice, iz Zemuna, razgovaramo o svemu ono što nas muči, što nas buni, što nekako ne možemo da nađemo uvek odgovore, nemamo ih ni mi iz udruženja, ali evo zato su doktori dragi nama tu da nam pomognu. Mi smo kao udruženje uspeli da obezbedimo jedan određeni grant, odnosno finansijska sredstva za organizaciju ovakvih sastanaka i naši doktori su se, nisu hteli da razmišljaju uopšte o tome, odrekli su se toga. Mi smo, to je sad vama isto profesore kažemo, odmah uputili i nabavili smo neku opremu u vidu oksimetra, smo nabavili neki digitalnih toplomera, smo nabavili za udruženje, juče smo pustili jedan mail određenoj grupi, pa ćemo sad i pustiti svima. Ostalo je još nekoliko, 5 ili 6, ja mislim, oksimetra da su nam ostali, tako da svako, znači, ko nema, to nam je alat što se kaže, ključ u ruke, važan, da imamo, znači imamo još nekoliko tih oksimetra i raspoloženi smo naravno da pošaljemo svakome kome to treba. I drugi deo sastanka, znači ovo je bio prvi deo, drugi deo sastanka se nastavlja, što se kaže, iza zatvorenih vrata, iza zavese, gde smo pokušali upravo ovaj nedostatak vaš da nadomestimo, što nemamo mogućnost da, ili otežano su okolnosti da dođemo do doktora, da se sa njim porazgovaramo, što se kaže 1 na 1, da napravimo neku konsultaciju sa njim. Za ovaj put nam se prijavilo, u stvari toliko smo i mogli, 6 njih će nastaviti, znači imamo sad jedan drugi link koji smo već poslali u mail sa nekom određenom satnicom, pa eto, znači sad profesor imate drugi deo, što se kaže, zadatka, onaj teži deo drugog poluvremena po klizavom terenu, da sa pacijentima 1 na 1 razgovarate. Vama evo, svima hvala profesoru, hvala svima vama što ste odvojili. Pitanja koje su imali Zorica i Ivan, ostavljamo onda za taj 1 na 1 deo, pošto vidim podignute ruke na ovim ekranima. Aha, dobro. Samo trenutak, Zorice, pošto vas ne čujemo, možete da kliknete
Unmute dole levo imate. Unmute, da. Okej. Sad vas čujemo. Ja sam očigledno prvi put sam na Zoomu, pa sam greškom podigla ruku, tako da Aha, dobro sam. svakako se profesori zahvaljujem, sve sam propratila i eto, ja ću svakako zakazati narednu kontrolu preko instrukcija koje ste, inače sam na Kaskati Revaciju i baš mi puno znači vaša sugestija oko vakcine, jer iskreno uopšte nisam razmišljala, plašila sam se kako će reagovati upravo zbog tog mog autoimunog nekog odgovora ili kako već, ili imam sistemsku sklerozu, vaskulitis i fibrozu pluća i plućnu hipertenziju. Kod profesora Damjanova sam ranije. To su samo sve razlozi da se što pre vakcinišete. Znači vi svakako mislite da što pre, znači... Već ste trebali da budete vakcinisani. A inače, verujte, i radim i baš sam izložena, pretpostavljam da ne bi trebalo. Izložena sam, znači, velikom broju kontakata i gledat ću da... Jel treba u periodu, da, to sam htjela da pitam, ukoliko primim vakcinu, da li u tom periodu da treba da nastavim normalno, da se čuvam kao i do sada ili nekako pojačano? Tako je. Inače i posle vakcinacije se svi čuvate zato što možete da prenosite virus. Iako ne možete da obolite od teške forme bolesti, možemo svi biti prenosioci virusa. Tako da mere nažalost ostaju. Mi zbog toga, mi sada imamo ovaj novi pik u epidemiji zato što su ljudi pomislili, ja sam se vakcinisao i to obično su već pomislili posle prve doze, više mi ništa ne može virus i onda su otišli na skijanje, na žurke, u restorane i onda je to, evo sad imamo na 1000 novih bolesnika. Evo, iskreno, samo ne znam da li opet moram da pitam za neku opciju. Ja sam ranije na nitroglicerin imala neku alergiju. Sad ne znam, Pfizer se... Ovo nikakve veze nema, da. Nema, ja. Nijedna od vakcina ništa od komponenta koje liče na nitroglicerin ne posjeduje. Znači, apsolutno je svejedno. Apsolutno ste već zakasnili i trebali ste već da budete vakcinisani. Znači, već evo koliko večeras, sutra, kako već to ide. Vi se prijavite što pre. Znači što pre, a i recite mi samo da li da se trudim da izbjegavam to malo, da koristim bolovanje ili kako, jer sve vreme radim. Ne, sve je normalno. Samo sve vreme nosite masku i izbjegavajte gužve, jeste. U redu. Inače, vi ste prošli put, dobro, sad neću da vam oduzem puno, smanjili mi je terapiju, Revaciju ste malo spustili dozu, Kaskata je ostala i bila je neka napomena za eventualno možda uvođenje tog nekog trećeg. Ali o tom potom to kada dođem, mislim, za sada ja sam dobro. Dobro sam, tako da ću nastaviti sa terapijom i zakazat ću odmah, pa kad bude bilo u aprilu da će Bog sve. Ništa, hvala najlepše, pa se dalje... Sve najbolje i hvala vam, baš mi puno znači. Odmah ću poslušati vaš savjet, evo. Znači, hvala. Hvala svima. Meni je jako drago kad čujem da su pacijenti dobro. To nam je i najbitnije i svrha svega ovoga jeste da budemo dobro i da ostane tako. Evo, ja ću sad zamoliti profesora, mi ćemo se polako isključiti sa ovog linka i počet ćemo da uključujemo pojedinačno pacijente koji su hteli da razgovaraju sa profesorom na drugom linku. Mirko će poslati. Ja ostajem na ovome linku ili se ulogujem ponovo? Logujete se na drugi link. Ja sam poslala u mailu, ispod je drugi link. Dobro, veliki pozdrav svima. Prijetno. Hvala, prijetno. Hvala Danijela i Mirko. Prijetno. Hvala vama, drugari. Prijetno. Amina, hvala. Držite se sve najbolje. Prijetno.